novi grad. I svakom strancu opet drag. Kao tebi, kao meni, učinit ću baš sve da bude kao pre. Moj Beograd za ne, moj Beograd za sve, moj Beograd za nas, moj Beograd za vas, moj Beograd za ne, moj Beograd za sve, moj Beograd za nas, moj Beograd za vas. A šta smo njemu dali mi? Šta smo dobro to učinili? Kao tebi, kao meni, učinit ću baš sve da bude kao pre. Moj Beograd za ne, moj Beograd za sve, moj Beograd za nas, moj Beograd za vas, moj Beograd za ne, moj Beograd. Promene možemo da ostvarimo samo uz novi tim, nove ideje, znanje, entuzijazam, nove vrednosti, nove ljude. Zbog čega se javne nabavke u komunalnim i drugim preduzećima i u gradskim firmama obavljaju na kriminalan način, tako da vaš novac odlazi u džepove tajkuna iz vlasti. Danas Beograđani duguju 820 miliona evra. Znate li koliko je to novca? 820 miliona evra dugujemo svi mi. Narednih gotovo 30 godina kredite, pošto ova vlast ume da postoje samo putem kredita i zaduživanja, podizanjem cena komunalnih i drugih usluga u Beogradu. 820 miliona evra tih kredita vraćat ćemo mi, svi građani Beograda, naša deca, narednih 30 godina. 30 godina kad god se nešto u Beogradu okreće, uzme se kredit za to. Tako postoje ova vlast. Vreme je da nas čuju i ajte da nas čuju, da čuju. Sve više da obrate pažnju na vaše želje, jer ova buka, ovaj protest, ovaj glas naroda će morati da se čuje i čuće se već na sledećim izborima toliko glasno. Tim ljudi koji će raditi za vas, koji će raditi za sve Beograđane, koji će uložiti svoju energiju, znanje, koji će uložiti sebe da bi Beograd išao napred i da bi mi živeli bolje. Tim ljudi na čijem je čelu čovek koji ima snagu, koji ima znanje, koji ima volju, želju da pomogne da Beograd bude ozbiljna prestonica jugoistočne Evrope, čovek koji će pošteno i odgovorno voditi ovaj grad, gospodin Aleksandar Vučić. Pamtite li grad u kome niko nije bio stranac i pamtite li grad u kome svoju decu nismo morali da krijemo od ulice i od ljudi? Pamtite li grad? Pamtite li grad u kome je bilo više fudbalera nego narkomana? Pamtite li grad u kome ste smeli da izgovorite ime gradonačelnika, a da se ne bojite da ćete za to dobiti psovku i osvetu i
nadu. Danas vam dobre vesti donosim. Danas vam govorim da ima nade za nas, da ima nade za ovaj grad, da ćemo zaustaviti DS, SPS i G17, a ne opljačkaju. Da ne otmu i ne opljačkaju, da ne odnesu baš sve, da ne zaduže i ne prezaduže, da nas ne ostave tako siromašne da se više nikada ne podignemo. Ne borimo se mi u istoj borbi sa njima, jer oni se bore da sve ostane isto i da sva bogatstva budu ista, sva siromaštva ista. Oni se bore da najbogatiji gradonačelnik u Evropi bude još bogatiji, a da njegova prestonica bude još siromašnija. A mi se borimo za bolju i pravedniju Srbiju. A mi se borimo za čisti i pravedniji Beograd. A mi se borimo da Beograd vodi onaj ko skupi najviše glasova, ko skupi najviše ljudi, a neko skupi najviše para i neko skupi najviše tajkuna. Zato progovorite, zato ustanite, zato borite se, zato neka niko više nikada ne ćuti kada bude slušao laži o tome da je najsiromašnijoj prestonici u Evropi, da, našem Beogradu, najsiromašnijoj prestonici u Evropi, potreba najskuplji most u Evropi, potreba najskuplji most na svetu i neka niko ne ćuti kad bude slušao laži kako između njihovog bogatstva i skupoće mosta nema baš nikakve veze. Ima veze i nikada Srbija neće biti slobodna dok budu slobodni oni koji su je opljačkali i nikada Beograd neće biti bogatiji dok ga vode oni bogatiji od njega. Da li znate koliko u Srbiji je teško studirati? Da li znate kako aktuelna vlast tretira studente? Tretira isključivo kao izvor i prihod novca. Samo da se zaradi na studentima. Zašto? Da li znate da u regionu samo Srbija ima najskuplje školarine? Da li znate da je u Sloveniji da su školarine zabranjene zakonom? U Srbiji je prosječna školarina 1000 evra, a student da bi studirao mora da izdvoji 2, 3 ili 4000 evra po godini, samo za svoje znanje. Jer došlo je vreme da posle 15 godina njihove vlasti u Beogradu dođu ljudi koji će pokazati više odgovornosti, pokazati više ozbiljnosti, pokazati više ljubavi prema našem Beogradu. Mi volimo Beograd, oni vole svoje džepove. I to je najveća razlika između nas i njih. Srce ovog grada su pošteni, radni ljudi, a ti ljudi danas su najviše ugroženi. Prava istina je da broj nezaposlenih u Beogradu sve veći, da je sve manje ljudi koji imaju posao, da je sve teže mladima da dobiju posao, a oni to ne vide. Oni neće da čuju dok se voze u svojim luksuznim limuzinama, dok imaju najskuplje odela na svetu, dok imaju najviše novca u svojim novčanicima od svih građana Beograda, a da niko ne zna ni kako su to zaradili, kako su to stekli i čime su to zaslužili. Dužnost je gradonačelnika da stvara uslove za mnogo više radnih mesta. To je najvažnije i najveća Ovaj grad pripada Beograđanima, a Beograđani su svi ljudi koji vole ovaj grad, i mi koji smo rođeni u njemu i oni koji su došli. Važno je koliko i kako ga volimo. Došao sam da vam kažem šta je ono šta ćemo mi da uradimo. Naš je posao da pokrenemo Beograd. Naš je posao da ljudi dobiju mnogo više radnih mesta. Da napravimo investicioni ambijent kakav svi oni koji hoće da ulažu i iz zemlje i iz inostranstva mogu samo da požele. Mi ćemo osnovati ono što se naziva Kancelarija za brzi odgovor. Hoćemo da ljudi dobijaju dozvole za 30 do 60 dana da mogu da rade i grade. Izaći ćemo sa timom ljudi koji ne pripadaju ni jednoj političkoj stranci. Radit ćemo najbolje za Beograd, za sve ljude. Nećemo deliti ulice na naše i njihove.
dizati bandere u sokacima gde smo pobedili, a rušiti tamo gde smo gubili. Radit ćemo jednako za sve ljude u Beogradu, bili oni naprednjaci, demokrate ili pripadali bilo kome drugom. Radit ćemo za ceo Beograd. Bez obzira na to koliko je blizu ili daleko od centra grada. Ti ljudi će zajedno sa mnom biti deo tima koji treba da nam doprinese stvaranju i većeg broja radnih mesta, ali deo tima koji treba da povede Beograd napred. Ovi ljudi zajedno sa svima vama pomoći će nam da u najskorijem roku pripremimo plan i program šta ćemo i kako promeniti i uraditi u Beogradu za prvih 100 dana vlasti. I sa tim ćemo izaći pred Beograđane i pokazati kako sve. Ovaj program će odrediti i pokazati kako i na koji način ćemo uspeti da pobedimo korupciju u javnim preduzećima, ali kako ćemo zaštititi svakog poštenog čoveka koji časno, dobro, ozbiljno i odgovorno obavlja svoj posao u gradskoj upravi. Napravit ćemo program koji će pokazati kako i na koji način možemo da privučemo mnogo više investitora nego što su oni to uradili. Povezat ćemo i Kalemegdan sa Novim Beogradom. Mi ćemo izgraditi metro ne da bismo uzimali provizije, nego da bi ljudi konačno mogli da se prevoze kao u svim evropskim metropolama. Mi smo ti. Poštovat ćemo sve one koji su pre nas nešto dobro uradili, ali ćemo znati da izvedemo i učinimo odgovornima sve one koji su od vas oduzimali i otimali sve ono što im je pripadalo.